I Zemo, šta smo rekli, kolika mu je cijena? A vi, druže, na polovnim automobilima piše 6800. Znači, može da, recimo... Znači, ide za 6100, jel da? A šta je sad? Šta me gledaš? Jesi napisao da cena nije fiksna? A nije, druže, fiksna, ali ne može baš ni da se rasteže ko žvaka ili ko harmonika. A ja rastežem jer volim. Ja volim rastezati, jel? Rastežem jer moram, žena mi je... Znam, žena ti je trudna, čekaš dete, imaš kredit, sav si jadan, ako ja sad tebi ne spustim, tebi to kvari planove, ti si odvojio jednu cifru, aj pusti me ti priču. I ti ćeš meni sad ispričati, pa pustio sam te, ti meni pričaš moju tužnu priču. Pa gde je nestalo prodavac da je ljubazan, gde je nestalo kupac je uvijek u pravu. Malo čovečnosti, da me saslušaš. Ćeš da me saslušati, ispričam ko čovjek čovjek, ako muškarac muškarac u moju priču. Šta si meni desilo, cim? Saslušati? Ajde, pričaj. Imam ženu, trudnu, ali imam i dvoje dece još. Šta? Pa odlično. To je normalno. I nemam jedan kredit, nego dva. Dva kredita imam. Šta? To ja sve plaćam, to nekako ide. Šta? Jebeš čovjeka bez kredita. Sve ću ja to... pod mir. Nego šta se sinoć desilo? Mi smo napravili, žena napravila trudna tu večeru svečanu atmosfera da se napravi, da proslavimo što kupujemo ovo vozilo koje nam je potrebno zbog prinove koja će doći i tako dalje. Mi, dakle, jedemo, pričamo, veselimo se i u jednom trenutku zemo mrak. Iseklo mi struju. Sad, vjerovatno zbog nekog duga, možda je samo ne znam, ali je poenta u trenutku kad mrak pada, sin uzima da pojede, to je žena napravila kolač, taj od višanja štrudlu i vajda košpicu nije izvedila. I mali počinje da krklja, da se guši. U tom trenutku trudna žena zbog mraka ne zna šta se dešava tu, čuje samo da joj dete krklja. Šta žena uradi, uspaniči se i bože da se porađa. Znači, Zemo, s desne strane sin mi se guši, s leve strane mi se žena porađa. Preko puta mene, najmlađa ćerka, plače. Plače ko kišna godina, zato što ne može da gleda piliće crtani, oni gledaju. Ima, ide, piju, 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 mi smo mali pilići, piju, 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 mi smo mali pilići. I ona to stala, to je majka. Majka njena, zato što uvalio je taj tablet da gleda crtani, onda ne mora on njoj da... Dobro, hajde da... Wi-Fi-a nema, dete plače koliko mobilni internet troši para, boji se koliki će nam račun za mobilni internet stići, boji se mene, hoću joj vikati, hoću joj isključiti to. I ti sad možda zamisliš kompletnu moju situaciju, razumeš to? I jasno ti je šta sam ja od juče uspeo sve da rešim i šta sam uradio konkretno. Konkretno, 4000 evra. A ne. To imam u kešu. A kakvi? Imam u kešu, čekaj. 500 evra. Mi kum šalje, to mi stiže. 100.000 dinara, Zemo, imam na računu, na kartici. 7.000 u obveznicama, to je ovo za akcije. I šta sam još samo mislio? Zbog svega što sam ti sad ispričao kao čovjek čovjeku, da me ti sačekaš još tih 700 eura i ukupno smo mi na 6.150 eura. A ne dolazi uopšte. Ne, vidi, ja sam tebe saslušao, vidim ja da si ti nesretan do zla Boga. Znači, moglo bi, recimo, evo, da me maler ne bije, jer vidim da si malerozan. Recimo, šesti... Žabe ga natežeš, Zemo, ja sam čovjek nategnut ko praćak. Jeba čovjeka. Pa šta je, pa jebi ga, tako? 6700. Je li to pošteno? Pa ne znam je li pošteno, nije ovdje stvar, hoćemo mi biti pošteni ili nepošteni, nego u tome koliko ja imam. A ja imam 6200. Ono dolazi u opustilu u čovjek. No nema šanse. 6650, to je posljednja cena, druže moj, ako hoćeš da se rukujemo, da teraš ili... Zemo, 6250, ali skineš ovu kapu. Saminjača. Ma kakve? Ma to košta 30 dinara sranje malo. 6650, rekao sam ti. Dobro. Onda ovako. 6270
da skineš ratkapne sve četiri, 6 i 270. Šta ću s ratkapnama? Nemo 6 i 650, nemoj me davi čoveče. Šta ću s ratkapnama? Šta ću ti ja reći? 6 i 300. 6 i 300 ratkapne. Stavi nekom drugom čoveku, kom se nije sinoć žena porodila, kom se sin nije davio i kom ćerka nije plakala, brate milo. Da li si ti lud, čovjek? Ajde, 6 i 600 i da se gori u Isisa, pošto je pun, skoro i gotovo. Ajde. A ko isisava? Moj čovjek, znači ja ću naći čovjeka u mom trošku 6 i 600. Je to u redu? Ajde da završavamo više. Sačekaj sad. A koliko bi bilo da ja nađem čovjeka da isisava? Ej, druže, aj stvarno se malo uozbilj. Aj se uozbilj. Hoćeš da se uozbiljim? Pa nema smisla, zovu ljudi, brad, daću ga nekom drugom. Hoćeš da se uozbiljim, Zemo? Pogledaj ovu ogrebotinu, ko ti igra? 6 i 350. A zbog ogrebotine je već 6 i 600, znači spušteno je. Nemoj me sad handriti ovde za... Već sam spustio. Nisi spustio zbog ogrebotine, spustio si zbog tvog čoveka koji isisava. Koliko se ja uopšte tražio na oglasu? Čekaj, stani. Pa ne znaš ti, Zemo, koliko si tražio više, zaboravio si. Zašto si tražio više nego što vredi? A nije, nek si ti davo non stop manje nego što vredi, pa si me zbunio. Daj, nemoj me, pusti me, ček da vidim. 6 i 550 i da ga teraš. Je li to u redu? A čoveka, majko. 6 i 530. Nikad bliže nismo bili, Zemo. Nikad bliže ovako mi srce igra. Zato što imam 6 i po hiljada, a ovih 30, brate mili, nemam da me ubiješ. Nemam. Ne znamo... 6 i po, je li u redu? Jeste. 6 i 400 i da... A? A drago mi je. Drago mi je, znači, drago mi je što sam ga prodao po 6 i 450, to je realna cena, to je... Kako neće ti, čoveče, ovakvo auto za 6 hiljada 415 eura da ja kupim? Vidi, meni je drago što je otišao po 6 i 430 tebi, zašto vidim da si dobar čovek i... Jer, gledaj, znači, tamo je menjačnica. Ja idem sad da razmenim 6 hiljada 425 eura i odmah se vraćam, čuvaj mi ga ko svog. Odlično, 6 i 427. Alo, kume! Tis! Hajde, sačekaj me, sad da te pokupim da vidiš kakvog sam golfa kupio za 5 i po hiljada od neke budale. Ne, ženo, ma prodo, ma uvalio sam u krbulju, ma da, 6 i 700, ali možemo meni spustiti, valjda, ja znam šta prodajem.